konačno, posle mnogo truda i dizajnerskog znoja, konačno sam napravio ležište, punjač za ovaj smartwatch. Gledaj ga. Vidi ga kako puni. Napunjen 96%. Bravo, majstore. Vidi ga. To je sat koji sam dobio na poklon od drugog mog gledalca, Andrije. Ok, napaja se powerbankom, vidi žice, nisam izolovao, ovo je 5 volti i puni. Ovo je smartwatch koji pozadi ima 4 pina, plus, minus i 2 signalna u sredini i niđe na našem tržištu nema konektora za ovu čizlu, zato mi ga je i dao. Zato mi je i dao ovaj sat, hvala mu, nema veze, rekao mi je da nigde neće naći konektor, čak ni kod mog druga Miše, i onda sam ja lepo seo za ovaj svoj dizajnerski sto, Bulmasoft Creative, da moja opština i dalje neće da zaposli mene kao kreativnog čoveka. Daju mi lopatu u ruku, znaš, evo od ove igračke, dečije igračke, ja sam napravio, ovo su konektori, i samo ga stavim ovdje i to se puni, da. Od dečije igračke do korisne stvari koje nigde nema na našem tržištu. Bulmasoft Creative. A naša opština mene neće da zaposli.